Bager na mitu. Da. Ja to sam gotovo. Kičanje opet. Nice. Evo ga pravo slijedom.
Evo se ljudi, vraćam se s Karambita. A bez veze sam s njim, ono, brzinski. Napisao. I da, šta ja kažem. Bilo je skrajno. Da, bilo je. Sve ću ti vidjeti, nisam snimio ono uvod kao 26.12. da, jučer bio Božić, tam Božić i da... Prva. Dečko, prva! Što se Božić nisi ništa? Pa ne, nisam snimao možda neki... Pa ne znam, dugo nisam snimao. Nemam se snimati iskreno, bez veze. Bez veze. Šta da snimam bez veze? Ne znam šta da snimam kući. Uglavnom da, BMW-a ću snimat. I da. I zašto sam tu išao? A dobro, ajde, ne veze. Odi lijevo. Odmah lijevo. I da, čujemo se ljudi. Drugi dan, valjda.